I dobrodošli u još jednu Imperije anketu. Danas smo pitali Beograd bez čega ne mogu jedan ceo dan. Bez Filipa. Taša i igrice. Kafa. Slažem se. Kafa. Bez dobrog raspoloženja, volje, želje i uspeha. To je to. I recept za sve druge. Telefon, vjerovatno, ne znam, vazduh, voda. Telefon. Definitivno, mislim. Pa ne mogu bez devojke, brate. A što? Pa ne mogu, te bro, svaki dan izlazimo i to. Mislim, to je skupa, pa skupa investicija, razumeš, ali jebi ga, šta? A mislim da se isplati na kraju. Pa isplati se, isplati se. Hrana, voda, šta već. A bez tih osnovnih potrepština nešto, tvoje lično? Moje lično, telefon. Šta je ono bez čega ne mogu ni jedan dan? Ovaj ovdje čovjek. A neće ja dođi, neće dođi u kadar. A dobro. I... Pa ne znam. Ne mogu bez odeće ni jedan dan, vidjeli bi me. Znate? Neće me vide bez odeće. Tako da eto, ne mogu bez odeće ni jedan dan. It's my shoes. My lucky shoes. Yeah. I need these shoes and I use it every day, yeah. And they're special for what? What's their special? About them. About them? We are a basketball team, yeah, and we win every game when I use it. A možda telefon, društvene mreže? Pa manje, bez toga bi mogo. Nisam neko koji opsadno time. A reci mi, jesi pokušao jedan dan bez kafe i kako je prošlo? Nisam skoro, u zadnjih 4-5 godina pijem. Ne sad da se nalivam kafom, ali jedno do dve dnevno. Pokušala i bodala me glava. A reci mi, jesi pokušao jedan dan bez telefona? Ja sam, naravno, mogu jače, ali ovako uživam više kad imam telefon kod sebe u toku dana. Kao i većina nas, vjerovatno. A reci mi, da li je to možda neka hrana, neko piće, nešto bez čega ne možeš jedan dan ili... Voda. Kisela voda. Kisela voda. A reci mi, možda telefon, društvene mreže? Mogu, bre. Nemam zavisno sa toga. Ne razumijem ljude što imaju. A još nešto možda sem njega? Uf, pa definitivno bez telefona. Bez toga ne idem nigde, apsolutno. Čak ni u WC. Telefon, novčanik, ključevi, ako izlazim negde, to uglavnom. Da, to. Notes, ne znam. Špika tebi. Dobro, ne, ali dobro. A jesi pokušala jedan dan bez telefona makar? Pa jesam, pokušavala sam zapravo kad sam išla na fakultet i kad sam imala ispite, definitivno sam bila jednu nedelju dana bez telefona, tako da nije teško, ali generalno ono, gledam da je tu uvek pri ruci. Jer kao to mi je posao, pa zato ovaj generalno mora da bude uvek. A bez njega jedan dan? Pa, teško. Teže malo. Malo teže, s obzirom da živimo zajedno. Da, bukvalno živimo zajedno. Jedino da ga istrem iz kuće. Iz moje kuće. A ili ima neka određena aplikacija bez koje ne možeš ili telefon generalno? Generalno telefon, ja mislim. Mislim, Instagram najviše koristim. Reddit, Twitter, svako dalje. YouTube. A šta je ono zarazno u tome što te održava ceo dan na njemu? Ne znam, iskreno, nisam razmišljao o tome. Mislim da je zavisno generalno, da to je kao neki tip realitija da pratiš druge ljude. A i ti lajkovi podižu ego malo. I reci mi, koliko je najdrže što si izdržao bez telefona? Pa dan jedan, zaboravio sam par puta, ono, na, kako se zove, kad sam išao na faks i sad na posao, zaboraviš ga nekad i onda, ali si kao bez glave, iskreno. A reci mi, šta ima specijalno toliko tvoja devojka, pa bez nje ne možeš jedan dan? U čemu je toliko specijalno? Po atributima te, bra, ne znam kako da ti kaže. Mislim da će svi razumjeti. A jesi pokušao jedan dan bez devojke, eto? Ma jesam, ali teško, teško ide mnogo. Znači ne možeš ni jedan dan više? Ne mogu više ni jedan. Šta je ono u telefonu, je li to neka aplikacija posebna ili generalno u telefonu? TikTok, Instagram, ne znam. A reci mi, jesi pokušao jedan dan bez telefona? Da. Zajebano, teško je. Koliko je najduže što si izdržao bez telefona? Pa mogu biti ceo dan, ali ono, zajebano. A reci mi možda neki telefoni, mobilne mreže, ovako društvene,
Pa kao i svi, ono, imam svoje društvene mreže, bavim se nekim poslom kojim se bavim, tako da moram da budem u toku. Imam, naravno, ali nisam sada ovisan da sam non stop na telefonu. A evo, možete nam kažete čime se bavite, pa ste tako okupirani? Pa, bavim se glumom. Glumom se bavim. Sada mi ide i moj film o Ljubi Zemuncu, vi ste iz Bosne, tako? Mi smo iz Beograda, ali... Bosanska televizija, tako? Dobro, drago mi je, pozdravljam sve u Bosni i naravno naše sugrađane, a inače radimo taj film o Ljubi Zemuncu gdje sam ja igrao u serijalu, sad već kad ste me zaustavili, Dosije TV prva, imali smo 11 milijuna pregleda i tako dalje, tako dalje. Na osnovu toga je se došlo na ideju za snimanje filma sa istom tematikom. Znači ne možete ni bez glume jedan dan, da kažemo tako? Pa, znate kako, zna se gde se glumi, gde se ne glumi, ali u suštini svi mi nešto glumimo, sada neko dobro, neko lošije.